Ništa, očekuje nas jako, ja mislim, neugodan protivnik i dobra ekipa, izuzetno talentovana, polivalentna. Imaju dobrog trenera koji zaista zna košarku i svašta je prošao u košarci. Mislim da možemo da igramo dobru utakmicu i hoćemo i potrudit ćemo se da nametnemo neki naš ritam i neku našu igru, nešto što mi želimo i planiramo i radimo i treniramo na kraju krajeva. I verujem da ako budemo sproveli to u delo, i što se tiče napada i odbrane, da možemo da se nadamo nekom dobrom rezultatu. Hvala.